naši sledeći gosti dolaze nam iz fudbalskog kluba Dinamo Vranje ili Dinamo Jug. Dinamo Jug. Dinamo Jug iz Vranja. Dejan Kostić, šef stručnog štaba. Dobro jutro i dobrodošli u jutarnji program. Dobro jutro. Miloš Tasić, dobro jutro tebi, mi ćemo na ti. I Vladimir Nedeljković. Dobro jutro. Kako ste ovog jutra? Raspoloženi. Odlično, sviđa mi se. Vidjeli smo se, malo čas smo pričali pre nego da krenemo živo, odnosno u program, vidjeli smo se pred samu utakmicu sa Mineralci. Tako je. Pa hajmo komentar sa utakmice. Pa dobro, evo, utakmica sa, tad smo se vidjeli, znači to je bilo nekih 5 kola pre kraja sezone. Utakmica sa Mineralcem je, u stvari ne samo sa Mineralcem, sve te utakmice su bile bitne, koje smo išli na pobjedu, da bi ostvarili naš cilj. Utakmicu odigrali smo u Vranju, bila je jedna veoma dobra utakmica, sadržana utakmica sa mnogo lepih poteza. Mi smo naš cilj ostvarili, pobedili smo tu utakmicu i krenuli dalje. Sledeća naredna utakmica je bila sa Slogom u Leskovcu. Dobre. Već sa tom utakmicom nama su bila potrebna 3 boda da bi matematički obezbedili plasman u viši rang. Međutim, pre same utakmice imali smo mnogo velikih problema oko sastava tima, veliki broj povređenih igrača i nismo mogli da odemo u Leskovac sa najjačim sastavom. Međutim, ja opet kažem, momci su izneli veliki teret, opravdali očekivanja, sve moje zamisli uredno sproveli na teren, pokazali karakter. Moram da podsjetim da smo mi na poluvremenu gubili 2-0, da smo u 88. minut primili 3. gol i gubili 3-1. Onda smo pokazali karakter, nismo se predavali do samog kraja i u samoj završnici golovima u 90. i u 92. minuti obezbedili nerešen rezultat i ušli malo bolje u nastavak prvenstva. A sad ova zadnja utakmica sa Topličaninom iz Prokuplja koju smo igrali sad u sredu, vanredno kolo, matematički nam je bio potreban 1 bod. Znači, mnogo iznela ta utakmica u Leskovcu. Međutim, mi smo u Leskovcu i pored problema koji smo imali sa povređenim igračima, povredio nam se jedan od najboljih igrača, Vukašin Ilić, u 30. minutu i sad ga čeka operacija meniskusa. Malo nas i to poremetilo. Miloš Tasić je dobio crveni karton. Filip Petrović je dobio 2 žuta kartona. Znači, moram da kažem da smo jedva sastavili ekipu sa utakmicu sad zadnje kolo, u sredu vanredno kolo sa Topličanom. Ali i pored toga, mi smo smogli snagi, dobili utakmicu i rešili utakmicu, rešili prvenstvo, to jest ulazak u Srpsku ligu. Pa šta se to desilo u Leskovcu? Zapravo. I sledeće pitanje, jeste već izgubili, bili u glavi gotovo utakmica, izgubili smo? Ne, ne. Ja ove momke treniram i ja... Pa šta je u pitanju? Sreća, iznenada snaga, pa, čudo? Pa mi smo dobro krenuli utakmicu kad pričamo za Leskovcu. Mi smo tih prvih 10 minuta stvorili 3 idealne šanse. Onda jedan kiks u odbrani i dosuđeni jedan isterac nas je poremetio, primili smo gol u 9. minutu. Oni su poveli 1-0, opet na našu grešku primili gol. Ali poluvreme, koliko sam shvatio, 2-0 je bilo poluvreme. Mi smo igrali dobro, mi smo kontrolisali igru, mi smo napadali, mi se nismo predavali, nije nas poremetilo što smo gubili 2-0. Mi, ja uvek kažem i uvek pričam u slačionicu, mi igramo do samog kraja, da li su to 92 ili 97 minuta. Moramo da igramo do kraja. To sam pitao iz razloga, jeste rekli 88 minut, da. Gol za Dinamo, ali eto, u 87. minutu, šta vam je bilo na pameti? Ništa, u tom trenutku nisam razmišljao, ja imam poverenje u njih, pazite, oni su stvarno izneli ovo prvenstvo, ako pogledate tabelu i kad vidite da smo mi od 32 kola, da imamo 23 pobede, 7 nerešenih i samo 2 izgubljene utakmice, samo 2 poraza. Znači, to je veliki uspeh, o tome govori da ekipa nema oscilacija. Da, razumijem. Znači, velika volja tako i upornost. Tako. Ajmo da čujemo komentare. Ajde, pa ti. Pa, komentari, brzo smo primili ta 2 gola, malo smo ušli u bespotrebnu nervozu i sve to. Sudija nas malo
malo nije se štedeo. Seko da nije naštedeo, ali izvukli smo se iz toga, dali smo prvi gol smo dali na vreme. Posle smo treći smo primili bespotrebno iz naše greške. Dobro. I ušli smo opet u malo nervozu, žurili smo, ali smo na kraju smo sve nam se vratilo. Dali smo ta dva gola i sve je bilo super posle. Dobro, Miloše. Pa ja ću da se osvrnem... Je li crveni karton vezano za Leskovac ili za Leskovac? Jesu, za Leskovac, dva žuta kartona, ali ja ću da se osvrnem... A i crveni sam čuo. Aha, dobro. Da, pa ja sam dobio crveni. Dobro. U 98 minuta, tako sad nisam imao pravo da igram protiv Topličanima, ali su se snašli bez mene. Pobedili smo 2-1. Pa ja bih da se osvrnem na celu sezonu. Kad smo krenuli od prvog kola, znači radili smo naporno, imali smo zacrtan cilj od strane uprave da uđemo u Srpsku ligu. Odradili smo, imali smo malo oscilacije na početku sa drugog dela, treće, četvrto kolo, ta dva kiksa u Lebanu 0-0 i u Gornjoj Stopanji smo izgubili. Međutim, vratili smo se odmah posle petog kola, to u drugom delu na čelnu poziciju i od tada držimo prvo mesto i evo, i matematički smo obezbedili dva kola pre kraja ulazak u Srpsku ligu. Dobro, to smo i onda računali u emisiji. Da, posle da. Je bilo nemoguće da ne uđete da. U Srpsku ligu, je li tako? Svi momci su izneli, dali su svoj maksimum. Naročito bi se vratio za prvi deo sezone kada smo bili, da kažem, malo slabija ekipa. Svi smo dali svoj maksimum, i ovi mlađi i mi stariji, da budemo tu gde jesmo. Evo, u drugom delu je već bilo malo lakše jer su došli 5-6 igrača, to su naši branjanci koje smo vratili sa strane iz Činje, iz Timočanina Loznice. I Loznice, da, i bilo je stvarno lakše. E sad za nadalje vidjet ćemo šta će uprava da kaže. Interna neka pošalica, vidi, ali dobro, neće da ulazim u detalje. Da, vratim se na ovo poslednje gostovanje od pre tri nedelje. Bili ste rekli, ja sam vas i citirao u informativi, da je Mineralac nezgodan igrač. Da. Je li tu došlo do povređivanja? Nije, tu smo... Je li to povrede od ranije? Ne, pa znate kako, dugo je prvenstvo. Jer ste rekli da ste bili oslabljeni već na sledećoj utakmici. Jeste, dugo je prvenstvo, tu su i kupu utakmice, to je naporni trenz i onda dođe do zamor tela. Znači, to su povrede zadnje lože, prepone, primicač, koleno. Mnogo dolazi obično pri kraju prvenstva do tog zamora. I nama se to i desilo. Evo sad, kad već pričamo o tome, evo sad narednu utakmicu koju već sutra gostujemo u Hanu sa ekipom Morave, znači ja ne znam kako ću da sastavim ekipu. Pošto evo i na ovoj zadnjoj utakmici sad sa Topličanom, pored ove sve povrede što sam rekao, evo Vladimir Nedeljković ide sutra, ima zakazano, ima povrede zadnje lože, ide u Niš, ima zakazan pregled. Rekao sam već za Vukašina Ilića da treba da ide na operaciju u meniskus. Kapiten ekipe Milan Tasić je iznao teret u sredu protiv Topličana, igro je povređen, ima povredu kičme. Znači, on je stegao zube, ali već se sada loše osjeća, tako da i na njega neću moći da računam sutra. Aleksandar Milenković, koji je napustio igru, ja mislim, isto 20-ak minuta pre kraja utakmice sa Topličanom, koji isto ima povredu zadnje lože. Imali smo peh mlađani Bogdan Stojković, je veče pre utakmice imao stomačni virus. 17 godina ima, on je naš bonus igrač. Pre utakmice mi se javio da ne može da igra utakmicu, da je iscrpljen. Nisam računao na njega protiv Topličanina, posle sam čuo da je završio na pete ona infuziji. Znači sad smo baš pred utakmicu sa Moravom u Hanu mnogo oslabljeni i muku ćemo mučiti sa sastavom. Ja se vraćam, šefine Sigirisi. Ali se vraća bilo šta... Ili imate plan B, sutrašnja, odnosno sledeća utakmica, da, u Hanu, sutra. Jeste sutra. Nije vam bitna, ajde da tako grubo kažem. Pa nije bitna, ali mi... Ali znam šta mislite, ali opet. Tako je, utakmica nije bitna, mi smo rešili prvenstvo, ali mi hoćemo da ovo odradimo pošteno do samog kraja. Pa koji je plan B, ili imate rezervne igrače? Pa imamo, pa mi imamo igrače, mi ćemo po potrebi uzeti igrače iz omladince, to su ipak i naši igrači koji mogu da igraju. Eto, prilike da i oni... Tako, pružit ćemo šansu i igračima koji nisu imali dovoljnu minutažu u ovom prvenstvu, ali
Mi hoćemo da završimo bez poraza, hoćemo da svaku utakmicu odradimo sad. Pustite vi ove sa manje minutaži i omladince, možda bude iznenađenje. Tako je. A na kraju krajeva vidjet ćete ih u pravom meču nekako. Naravno. Je to najbolje, bacite ih u vatru. Naravno. A apropo povreda, jel imate vi svog fizioterapeuta u klubu? Imam. Dobro, znači tu možete da budete sagledani. Pa ima on, doktor pregleda igrače, imamo uvid u povrede, znači sve je na vrhunskom nivou. Dobro, planovi tokom leta? Neko more, planina, šta znam. Pa za planove još je rano govoriti o tome, pošto... Šalim se za more, ali planina bi bilo okej. Još desetak dana traje, znači 9. juna se završava prvenstvo, to je ta zadnja kola sa ekipom Svetlosti iz Badnjevca, kad se, ja se nadam da će navijači doći u što većem broju da proslavimo ulazak, mislim da će tad biti dodela pehara za ulazak u Srpsku ligu. Posle imamo, ja mislim, 20-ak dana, kratak će biti ovaj odmor, zato što već, ja mislim, 1. jula treba da se krene sa početkom priprema, prvenstvo kreće tamo početkom avgusta meseca, znači veoma je kratko vreme za odmor. Što se tiče priprema i planova za narednu godinu, ja na to pitanje stvarno ne bih mogao sad u ovom momentu da vam odgovorim, pošto to je ipak pitanje za članove uprave kluba. Mi smo, recimo, oni su nam postavili cilj ove godine ulazak u Srpsku ligu, mi smo taj cilj ostvarili. Sad, kad se završi prvenstvo, opet uprava kluba sedne, vidi i onda dobijamo mi zadatke za narednu sezonu. Što se tiče priprema, isto tako. Ali to ćemo o tom potom. Opet mala šala, ok, vi ste ispunili to što su oni tražili, onda postavite vi zahteve. I neke bonuse. Ali dobro, kažete mi, nisam vas prošli put pitao, ali imate vi školu fudbala? Mi imamo samo jednu selekciju, to je omladinska selekcija. Pošto je ovo novo formirani klub, znate koji je tek druga godina. Rekao da možda niste krenuli umeđu vremena. Pa evo, za dve godine dva ranga je preskočeno. Sad, ja mislim da sad u Srpskoj ligi da mora biti dve selekcije mlađe. Znači, ja mislim da treba sad da se formira i selekcija kadetska. Ali bilo bi lepo da se... da ima sve selekcije, mislim na selekciju Petlića i Pionira. Dobro, je li to papirologija u pitanju da se odradi prethodno ili... Pa dobro, to je sad malo, kako da vam kažem... Kompleksno pitanje. Tako je, kompleksno pitanje, tu treba da imate školovane trenere, treba da imate veći budžet, to su četiri selekcije, kad vi pridodate prvom timu, to su putovanja, to su autobusi, to takmičenja, to je mnogo veći budžet. Opet kažem, to nije pitanje za mene. Jasno, jasno. Prosto razgovaramo, onako pričamo. Da. Ali interesovanje postoje, očigledno. Tako je, ja se nadam da kako rastemo kao klub, da će u narednom periodu sve biti bolje i bolje. Vladimir, šta posle pregleda? Neki odmor? Pa, nadam se da će biti odmor. Pa mislim, još desetak dana prvenstvo i posle ćemo da odmaramo do tada, da se koncentrišemo, da pobedimo ove dve utakmice i da se posle malo odmah svira će nam dobro doći. Miloše, ti nisi bio prošli put, ali smo se viđali televizijski. Koliko si ti dugo u fudbalu? Pa ja sam od 6. godine sam krenuo, evo imam 35, skoro 30 godina. U prvom timu sam negde 17 godina. Da podsjetimo neke, a što fudbal? I odmah si se pronašao, 6. godine i to je to. Pa od malena na stadion, roditelji su me volili i tako sam se volio i krenuo sam već posle Petlići, pa Pioniri, kadeti, omladinci, prvi tim i još sam tu. Dobro, sad ste obojice odrasli ljudi i sve, ali inače, šta vam kažu prijatelji? Pa šta vam kažu? Rodbina, porodica, ne znam, vas podržavaju? Jeste, pa podržavaju nas, to je to nekle i najbitnije kad imaš podršku, kad znaš, voliš to što radiš, tako da je podrška porodice najbitnije. Tako je, isto. Kada već pričamo o podršci, publika je veoma važna. Veoma važna i mene raduje što ovo prvenstvo smo imali podršku publike. Kako je bilo na Jumkovom sa Mineralcem? Je li bilo dosta ljudi? Bilo je. Bilo je navijača, zato što dosta Vranjanaca igraju u Mineralcu. Pa su bili podeljeni. Aha. Da.
to je bio kao jedan derbi, dosta ima Vrenjanaca koji igraju u Mineralcu i bilo je stvarno dosta publike, ali da se vratim na ovo vaše prvo pitanje, meni je drago što se publika polako vraća na stadion i što na svaku narednu utakmicu dolaze sve u većem broju i idu sa nama, gledaju utakmice koje igramo i na strani, što mene posebno raduje. Da, upriličili su nam jednu veoma, jedan lep događaj kad smo osvojili finale Kupa Pčinjskog okruga, savladavši Pčinju, osvojili smo i taj pehar, tako da smo sad duplirali sa ovim i bilo je stvarno fenomenalno. Publika u velikom broju, to je bilo navijanje, to su bile zastave. Je publika bila korektna? Jeste, naravno. A iz vašeg iskustva do sada, kad ste igrali negde van, vani, jel ste naišli na baš nekorektnu publiku? Ima i toga? Pa ima svašta. Nije, različiti su ljudi, tako da zavisi od mesta. Ali može publika kao takva da negativno utiče na vas? Pa što se mene tiče... Ili ste navikli i onda ignorišete? Možda i može. Nekad ignorišem, nekad čujem, nekad ne čujem. Sve zavisi kako si raspoložen u tom momentu, ali može da zavisi svakako. Ali kad ste na domaćem terenu, pretpostavljam da publika vam mnogo znači, odnosno da vas bodri. Da, pa svi volimo da igramo kad ima što više ljudi. Svako voli da igra pred 5000, 1000 čoveka, 500 čoveka. Što više ljudi, to je... Na kraju fudbala se igra izbog publike. Naravno. Ja bih ovom prilikom pozvao publiku da, eto, to poslednje kolo 9. juna dođe u što većem broju na stadionu, da proslavimo ulazak u Srpsku ligu i da zajedno podignemo pehar. Verujem da hoće. Zaslužili ste. Puno uspeha u daljem radu. Oporavak brz. Znači, manje crvenih žutih kartona, kako god, ali kad treba nameru, radi šta. Ako je to za dobrobit tima. Da. Ne znam da li sam dobro rekao. Jeste. Nemoj mene slušaj. Jeste. Šefa. Puno uspeha u daljem radu, pa se vidimo s početka sezone ili povodom. Ako imate neki drugi povod, bit ćemo tu za vas. Hvala. Hvala.